Vas da se plaši. Vas da se plaši. Pa vi ste meni davno obećali banderu i ja svoju banderu mirno čekam. Mirno čekam banderu. A onda ću kao duh ili vampir da se vratim opet s vama da se bijem. Vas da se plaši. Vas da se plaši. Pa vi ste meni davno obećali banderu i ja svoju banderu mirno čekam. Mirno čekam banderu. A onda ću kao duh ili vampir da se vratim opet s vama da se bijem.